Znači ovo direktno ide kičma, vi... Aaaa! Ljudi, ako jednom sjebete kičmu, ima da vas prati ceo život, ne daj Bože. I čao, brothers and sisters, to prodoži. Zajebam vam, ljudi, u kraju sam, znači kao i uvek. Laki Lazare, stalo sereš i tako si je... Kako da ne bu... Liju, zavrti mi su glavu. Ajde, da vas čujem. Kao da si pojeo Dragon Ball Z! Jao, i to sam low carb ovih dana, znači nisam napunjen. Kad se ovo napuni, ljudi... Jao, op, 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 mala, op... Žalim se, ljudi, ko zna tu pesmu? Deset. Predivan dan, predivan dan. 3 hours later. I smatrao sam da je jako relevantno da vam pričam o tome. Prije toga, znate, da ide samo jedno kratko pitanje. Da li ste subscribe-ovani na kanal? Ako niste... Zašto niste, ljudi? Pa stvari nešto fali, ja sam guba, jer me ne volite, bemu. Malo pomozite, bre, malo udarite subscribe i like na ovaj video. I onda radimo. Znate da uvijek ide jedan vic. Hvala vam što ste subscribe-ovali. Evo, sačekat ću. Tomorrow. Nisi leko. Like. Voli vas, brat, sve. Vic kaže ovako. Živjela baba 100 godina. I sad došli da intervjuišu normalno. Nije mala stvar učeće 100 godina. I kaže ona novinarka, bako, recite nam, kako ste vi doživjeli 100 godina? U čemu je vaša tajna? Kaže, čerko, znate one duge poruke što šalju da prosledite? Kaže vam da će živjeti dugo. Aha, pa ja sam ih redovno sve prosleđivala. Idemo nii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 
jo, idemo, pa onda N, I, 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 Š, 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 3, I, 3, Š, nije idemo ni Š, kad biš, nego idemo ni, možda bi čak trebalo i dva E, idemo ni, Š, Š. Zumete, brat vam priča danas, znate vi koji me pratite, da sam se nedavno bio ukočio, skroz sam sjebao leđa i to je tišlo jako ozbiljno. Na kraju sam završio u hitnu, pa kod lekara, jedno u drugu, pa ponovo u hitnu, na kraju su me snimali i ispostavilo se da nisu prštenovi, znači bol je bio u tom lumbalnom delu, dole krsta što se kaže. I mislio sam da je mnogo opasnije, da sam nešto sjebao jer sam dugo vukao tu povredu. I na kraju je se ispostavilo samo da je bilo mnogo, mnogo upaljeno, baš ono gadno. I dobio sam bio terapiju za opuštanje mišića, neke droge, kad sam bio uvečer ovako sam se opuštao, daleko bilo. I onda ljudi, Voltaren još od 50 i kortizon, nažalost. I ja sam htio da vam snimam ovaj klip da vam kažem zbog čega dolazi do takvih povreda i kako da ih lečite na vreme. Jer smatram da je jako, jako bitno da to znate. Pre svega, ne zaboravite da se hidrirate. Kako možda se sjebe, znate svi, ako se loše postavite ili ako uzmete ovako sad nešto, primjer navodim, uzmete ovako da se savijete, normalno bi trebalo da ide, znači vidite, vidite da sam u gaćama, normalno bi trebalo da ide vi da čučnete ovako i sve što radite, da radite iz nogu, znači to je mnogo bitno, sad ja nisam se ja tako sjebao jer ja znam, ali kažem, znači ako dižete neki teret, vi nećete ljudi ovako da vi stanete, znači nećete ovako stanete i da uzmete krevet lupam, i da ga prenesete iz jedne sobe u drugu, ovako, znači ovo direktno ide kipsa, vi ovako nastavite, znači ovako ćemo da uradimo, sešćemo, to je čućemo, pardon, uzet ćemo i onda ovako, dižemo iz nogu, razumete, znači iz nogu, to mi je mnogo bitno da shvatite da sve što se radi, radi se iz nogu, mora da oslobodite taj deo kičme jer je mnogo zajebano, ljudi ako jednom sjebete kičmu ima da vas prati ceo život, ne daj Bože, znači ja znam da mene neće,
Jer znam način na koji sam je sjebao, ja sam se nešto igrao, donjim dijelom leđa, nešto pomerao dok sam radio kardio tamo ovamo i sjebao, uvatilo me tu, nešto se preklještalo, uvatilo me upala i to sam vukao, a vukao sam zato što sam radio, trčao, išao u teretanu 5-6 puta nedeljno i to je jednostavno kulminiralo i došlo do toga da sam završio hitnu, da nisam mogao bukvalno tu noć mogao da spavam kad se sve to desilo, ali znate, pogledali ste klip, pa fizioterapija, pa ovo, pa ono, mjesec dana sam to vukao. I nije da me još nekad maljkice kao nešto ne prođe. Generalno može bol da dođe samo od sebe, onako nije iz čega da kažemo, ali u 90% slučajeva bude zato što ih sjebete jer nešto radite što ne biste trebali ili na način na koji ne biste trebali. Naravno, ovo se odnosi puno i na vežbanje, to mi je također bitno da shvatite, naročito na vežbanje za vi, jer ja iskreno se nadam da vi koji me pratite svi, mi smo Team Lazar. Vi znate, vas brat voli isto kao što vi volite mene. Ja se nadam da vi svi vežbate i da neće se povrediti noseći krevete, nego mislim da nećete uopšte se povrediti, ali kažem, dizanje tegova smatram pod obaveznim i zato vam pričam da je u teretani jako verovatno, ako loše radite stvari, da ćete se tamo povrediti. Te šipka, veslanje u pretklonu, ako se ne namestite tu kako treba, znači dok radite leđa, sjebat ćete isto može i za noge. Noge isto ako radite na primjer čučanje i ne radite ga iz nogu, nego se onako naginjete napred, pa zato što vam je teško, vi ovako gurate kiču. Nadam se da ste to shvatili. E sad, naravno kad mi se to desilo, ja ništa ne prepuštam slučaju, pa sam naravno istraživao, tražio po američkim forumima. Ja bit ću iskren, mislim ja sam uvijek iskren, to ste mogli da provarite, ali neću da budem grub prema nekim našim forumima, mnogo kvalitetnih stvari da se pročitaju od različitih ljudi, ali ja naše forume ne gledam. Ja imam nekoliko foruma u Americi za koje znam da su ono ok od ljudi koje pratim godinama, što se tiče fitnessa i svih tih stvari, jednostavno kao i neke YouTube kanale, i jednostavno ja pogledam to sve od njih na engleskom i onda ako treba ja sednem pa prevedem i tako dalje. Sorry people, od hrane, šta ću? Spanač, kilo dnevno, pa vi vidite da li sam ja ozbiljno u mojim pripremama ili nisam. Pa kad mi bude u roši, kad se budem pocepao još malo, laki ti je voti ono, brš, hajde ti jedi kilo brokoli ili spanača dnevno. I još jedna stvar koju sam saznao u tom mom istraživanju jeste to da vrlo često kada dođe do upale, tu vas boli donji deo leđa, znači, a u stvari bol se prenosi iz gluteusa. Zašto? Zato što godinama možda dižete tegove, godinama ste neaktivni, godinama nosite krevete i tako dalje i nikad to niste istezali. Ja kad sam to saznao mogu da vam kažem da me je u prvom mahu mnogo popustila, da su me mnogo popustila leđa, ja sam od tih koji nije istezao gluteus. Kažem, ja radim uvijek istezanjem. Glutus konkretno nikad nisam radio toliko detaljno. Glutus i zadnji deo leđa. Možete da vidite različite vežbe za vas koje zanima. Glute stretching, lower back stretching na engleskom. Par dobri će vam odmah izaći jer imaju po nekoliko miliona pregleda. Doktorka jedna snimila i još neki ljudi. I tu možete vidjeti neke vežbe kako da istegnete pravilno gluteus, sve mišiće gluteusa i donji deo leđa. I vidjet ćete da će instant da vam bude bolje. Znači ja vam kažem, ako vas boli, ako vas boli donji deo, kada boli ruka, noga, koleno, zato ni na pijaci. Za reumu, išija, spondilozu, kurje oko. Vidjet ćete, ako vas boli leđa, probajte to, bit će vam instant bolje ako radite te vežbe. Znači, bukvalno legnete i stežete na različite načine glutus, posle toga dodate još par vežbi za donji deo leđa i bit će vam, znači ono, top, odmah će vam biti bolje. Ja vam kažem, znači i to 15 minuta, 7-8 minuta gluteus, 7-8 minuta leđa i to je to. U početku svaki dan, posle možete održavati 3 puta nedelja. Naročito se ovo odnosi na ljudi koji vežbaju u teretani i vežbaju hardcore. Vi ljudi morate da se istežete, znači mnogo je bitno, pričao sam i o tome, mnogo je bitno istezanje. Znači imate klip ko nije video, tako da definitivno pogledajte taj klip. Da li će vam neke tablete pomoći? Hoće naravno, antiinflamatore, kako se kaže kod nas, protiv upala, definitivno hoće, gelovi, masaže, kod fizioterapeuta neke blage masaže, to nikako nešto grubo i nemam pojma ni ja da se udara, da se stišće! Da se steže, ljudi moji. I otprilike to bi bilo to, da sumiramo malo, pošto pričam s brda s dola kao navijen jer sam takav, jebi ga. Vodite računa kako izvodite vežbe, vodite računa kako dižete krevete, ormare, bilo šta sa zemlje.
čučnite da nogama podignete, ne kičom jer ćete da sjebete. Ako ste malo već sjebali ili je došlo do toga, onda, draga moja braća i sestre, počnite da radite ove vežbe za istezanje gluteusa i donjih leđa, vidjet ćete da će vam biti instant bolje. I treća stvar koju nisam rekao, sad vam govorim, je ta da vi definitivno morate da odmorite. Zašto se meni vuklo toliko dugo? Zato što nisam odmarao, zato što sam možda samo jednom taj prvi dan preskočio trening, sutra sam ono već otišao i konstantan pritisak, znači tu vam se sve spaja, tu gde je kičmeni stup, taj lumbalni deo, znači pršljenovi, nervni završeci, odatle nam sve kreće, znači naša pokretljivost, okretljivost, sve, znači mnogo je bitno da čuvate taj donji deo leđa, opet ponavljam, ako jedno sjebete, ne daj Bože da preklještite neki pršljen ili nešto ozbiljnije da bude, ima to da vučete ceo život. Nego vi lepo poslušajte brata šta vam priča i istežite se na vreme i vodite računa kako vežbate, znači uvek prava forma kad radimo te šipke u veslanju, nemoj da vam budu znači, pogrbljene leđa, nemoj da mi krivi to ako jer vam je teško, nemojte da radite jebeni smrdljivi ego u teretani, nego ste došli tu da vežbate. Ja ću stvoriti bolju tenziju na moja leđa sa te šipkom, sa 20 kg na tegu, nego vi sa 100 da se krivite i da cimate. Evo, znači, verujte mi na reč. Samo koncentrisano, samo polako, mind muscle i vidjet ćete da će to sve biti kako treba. Znači, lagane masažice, žena nek vas masira ili vi ženu ako vam nije dobro, devojku, dečka naravno. Vodite računa, to je ono što sam htio da vam kažem, da podelim sa vama te neke, da kažemo, savete, uglavnom zašto nastaju i jednostavno morate da odmorite. Ljudi, ako se to desi, ubacite u rutinu istezanje, to što sam rekao, gluteus, donja leđa i odmarajte, opustite se, znači postoje te tabletice neke na biljnoj bazi, kao što sam ja uzimao te pred spavanje koje vam skroz onako puste mišiće, oće to i od pretreniranosti, znači ljudi koji mnogo vežbaju da to sve bude kontrahovano, cijela leđa, naročito donji deo leđa su mišiće ovako, znači tvrdi, da se to pusti, da se to sredi i vidjet ćete da će sve to da dođe na svoje, ja vam garantujem život. Tako da, nadam se da se svidio video, ako jeste, vi lajkujte ovaj video i subscribeujte se na kanal, mi se vidimo u nekom narednom, brat vas voli sve. Pišite kao i uvek u čemu hoćete da snimam, ovo niste vi tražili, možda jeste, ne sećam se, ovo je iz moje glave, nešto iz moje glave, kao nešto iz moje glave, laki. Zbog onoga što se meni desilo i onda smatram da sam trebao da vam to kažem, snimim i možda vi izbegnete to sve, iskreno se nadam da hoćete. Volim vas, brat, sve, vidimo se u narednom, čao ljudi!